sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Ljudi, danas idemo... Već je dan na aerodromu, šta se. Idemo u Srbiju! Kao, mnogo smo srećne. Upaši me, mama prepala. Sa mama. Ovo je idem naša mama. Ja. Sada ću svi jedan po jedan. Snimat ćemo vam vlog, naravno. Sve ćete videti. Jedan predugačak, inače, od cele nedelje. Tako, jer ima svašta će se dešavati. Između ostalog, Nađa postaje kuma prvi put u životu i krstit će jednu predivnu Nađu. Nađu. Ali nešto više o svemu kasnije. Pola sata. A vruće je. Ne lupe, ustani da vidim. Pa rekao ne u lepom smislu. No, uopšte, evo vidite. Joj, sad smo gladni, ješćemo. Mogu ja radim da uzmem još jednu od snima? Čuvam torbe. Jedemo. Daj mi. Šta jedete vi? A šta jedete? Kokne sju? Da. Nove. Slađa? Šta jede slađa? Isto. A ja tela glumim vegetarijanca. A smo ti rekli uzmi... A gde mu je ono? Bro. Tvoje tu je. Što se mi zagrijevalo? Vidite ovog poslovnog čoveka. A i ovu poslovnu ženu koja je upravo izvadila kompjuter, kaže snimi mene. Ne, moram da izmontiram video, tj. Da završimo video. Gotovo, stigo je on, evo moramo da idemo, da ulazimo, otvorili su. Odmah, pa čekaj, izađu putnici koji su došli. Pa vidi bre, ulazi ljudi. Da, ali pa se čeka tamo u drugoj prostoriji. Stvarno? Gde da te slikam? Tamo, kod aviona. Samo je pita, jel bi ti teta popustila? Ja smem da kažem, Anđo. Kazi. Popustila bi. Znači ti ćeš meni popustiti jer sam ja mlađa sekica, on će mi popustiti jer sam mu devojka. Ali hoću ja znači, da sam. Znači ja sam do prozora. Pa si čuo. Zdravo svima. Nikoga svima. Ja sam što volim. A svi zvaćemo žvake kao... Sad bi mama rekla da zvaćemo žvake kao... I tvoja mama to kaže. No ja to kažem. Pokažem kakav je Marko džentlmen, nosi sve torbe. A mi njemu ne nosimo ništa. Baš je jak. Bravo, bravo. Nađe svojac, deca pozadi. Ja. Prije ovo deca. Uglavnom, evo, stigli smo u Srbiju.
idemo ka Požarevcu. E sad, jednu stvar koju vam nismo rekli je da u sklopu ovog videa ćete videti iznenađenje za tetu, jer teta nema pojma da mama dolazi s nama. Jer mama prvo nije bila u planu, ubacila se dodatno. I teta ni ne zna da mama dolazi, tako da sad ćemo da snimamo tetinu reakciju kad se i mama bude pojavila s nama. Teta iznenađenje. Da. Tako da javljamo se kad bude vreme za to. Bye! Evo, izvolite, jedne za vas, a jedne za nas. Da. Kupili smo od jedne bakice. Kako lepo mirišu. Mirišu više nego francuske. Ja, stvarno, sad ću da domaće. Da, da. Ja ću da upravo da mirišu. Prelepo, još opravo. A, što je opravo? Bravo, evo ga. To je Žarić, ja imam 35 godina. Tako je. Dobro došli. Bravo. Markova mama. Vlađa. Teto! Pa pasite da se ne udarite ovdje na ovo mjesto, ulica se pravi pa malo. Veljko, kako si Veljko? Veljko, čao! Ajde, izvolite! Da, Veljko! To je to. Još pa što nisi rekao? Vidi ti to! Koje iznenađenje! Ne mogu da verujem, gledaj, sestra se obradila, a znaš šta kaže Žaklina? Super je što dolaze, ovdje što, a što mi sestra neće da dođe, što seka neće da dođe? Evo, došla ti seka. Evo, kako si mi iznenadila! Evo, ona se baš, baš se danas pita, evo, ne mogu da vidim. Vidiš, ne vidiš, da ne vidiš. Pa. Nisam vidio, nisam vidio. Čao! Zvini! Sinoce! Kako je? Dobro nam došlo. Nismo očekivali, stvarno nismo. Ne, ni na kraj nisam pameti majke, mi nije pao. A ona pita baš za nju, da ono da je vidi i ona ne može da je vidi, pa ne može da je vidi. Pa ću ti za sve, ja brasa, išla sam da pita. Najumiljenije mjesto koja je teta pravi. E, sad, ovo je teča sestra. Ovo krompire voli, ja kažem. Svaka ne zvojene koji izmislio krompire. Ja krompiram svi mogu. A znam da meso pa i mi. I na tanjiru ću mi. Samo da pokažem ledene kocke. Onda još jedno. Koje nismo jeli s tu godinu si jeo nekad. Ako hoće još neko. Tako strašno gleda. Baš. Ti baš tako ozbiljan. Na smesi. Ja sam ozbiljan. Ja umoran je, ja. Budi mi nađu. Htela sam da te ponubim. Ustaj. Ustaj. Ljudi, dajte savjet, Nađo, ne možemo nikad da probudimo. S obzirom da će Nađa biti kuma na krštenju male Nađe, koja je inače Darijina ćerka, a Dariju svi znate već godinama zato što je ona neko od koga smo mi kupili Badija i posle i Banđija i Baby, tako da je ona i njena porodica su neko koga znamo godinama. I mala Nađa, beba, njihovo peto dete, je dobilo ime po našoj Nađi, tako da će Nađa samim tim biti njena kuma i to je jako velika čast. Nađa je presrećna, to već znamo neko vreme, pripremamo se za to i sad kad smo došli u Srbiju moramo da odemo samo, evo svratili smo do crkve, da uzmemo Nađinu krštenicu iz crkve. I danas je četvrtak, krštenje je sutra u petak. Tako da, imamo još neke obaveze danas da završimo ovdje u Požarevcu i onda krećemo za Banja Luku. Da! Radimo nokte. Dve sestre i dve sestre. Sad ću vam napišem gdje smo tačno u Požarevcu, pa da znate kod najbolji da dođete. Uradila sam novi oblik koji generalno ne radim. Testina mi uradila. I sad ćete da vidite šta ćemo da radimo, mnogo mi se sviđa, ja nisam smislila, ja nikad ne smislimo napred, ja sam najgori klijenta, Nađa nam je pomogla. Nađa dođe sa slikom. Da, da.
Jeste. Obavila smo jedan poklon koji ćete vidjeti u postavku. Otvorit ćemo. Evo. Mama dola da je vlačka. Kupila sam Anđeli haljinu, upravo. Što se desilo? Pokidao mi se rajfežus na mojoj haljini. I sad sam morala u 5 minuta, znači bez njegnog sloma, da nađem novu haljinu. I našla si. Hvala Bogu, našla sam od uvek nađela. Baš da. Uzimamo zadnje sitnice. Koja kesa je lepša? Ova? Dobro. Ili ova? Ja obe su ove, pa meni možda ova. I ja mislim da možda ta. I veće. I zdravo, evo nas u auto, stigli smo na granicu, idemo za Bosnu, to je za Republiku Srpsku u Banja Luku, da nađe po takuma, to smo vam već rekli, i dobro, nije bilo gužve. Naši novi nokti, nismo ni stigli da vam pokažemo, ovo su moji, sad će nađe da vam pokaže njene, ja sam oduševljena, mnogo su lijepi. Nađa, tvoji nokti. Čekaj da fokusiram. Imam french sa šljokicama. Inače, gužve uopšte nema. Znači, to je ekstra. Kiša pada, stigli smo. Ne, ova. Nije bilo mnogo gužvi na drugoj granici. Idemo sad kod Markove babe. Pošto ona ode uz put. Pa idemo posle pravo kod Darije. Smo došli, samo jedemo. Ovo je najlepšnije. Kod Ruče prvo teo da ostane, pa posle... Ne znam, jedem malo. Bravo, pa konačno smo stigli. A nigde se mnogo dobro nisu videle. Da. Sad smo se izgrlile. Izgrlile ste se, nisam vas snimila. Vidi. Joj, idu kola iza. Čekaj. Aj, pođi napred. Ja moram ovo da se snimam. Stvarno? Stvarno si gledala? Nađa. Čekaj, ja da vidim ti je. Drži mi ovo. Zove se isto patiče. Ćao. Ćao. Ko ti je to? Ovo je mi nekinju. Ja, mani. Mene, ne snimajte, nisam se spremna da snimam. Ne, ti si uvek spremna. A sutra? Sutra, da. Te se ovi ćete tu gledati poseban video, ovo je vlog samo. Mađa, Anđelo. Tuna moja, ma. Ona i Kika. Baš lepo. Prelep. Evo, Nađa upoznaje i Anđelu. Aj, Marka, molim te. Uvijemo. Kako mi stoji beba, iskreno? Kako mi stoji? Predobro ti stoji beba. Odlično. A njej se pa. Hajde, vratit ću ti. Vrati mi je. Orčeš kod mene, jel? Ti držiš strašno sa sama. Vidite. Moja beba. Moja beba. Zdravo ljudi! Čekaj da upali mi, gdje mi svetlo? Upali se.
mi ide, ja štucam, bože me sačuvaj. Idemo u hotel, da, spakujemo poklone. Možda i ujutro spakujem poklone. Marko, polako. Možda i ujutro spakujem poklone. A ja moram da se sredim, se okupam, svašta nešto. Da legnem da spavim i da ustanem u 7 ujutru, da bih ja u 7.30 bila ovdje kod njih. A Darija je meni sipala 8 čaše vina, Samović za kumu i sipa. Tako da, baš će biti zanimljivo sad kada odem da spavam i sutra ustanem rano. Ali dobro, sutra nas ceo dan nećete vidjeti u ovom vlogu, a zato ste verovatno već vidjeli ili ćete sutra vidjeti vlog sa samog krštenja, ceo dan, kako je bilo lepo, sigurno sam kako će biti lepo, tako da mi se vidimo preko sutra. Kaži bye, Anđela. Bye. Bye, mama, izvini, Marka sam udarila u glavu. Bye, Marko. Bye. Bravo. Današnji dan, krećemo jednom vožnjom u Markovom oldtimeru koji vidite treba neke stvari malo da se restauriraju ovdje. Ali kako je dobar, kako se zove ovaj auto? Land Cruiser Toyota Turbo. Odličan je, predobar, mnogo mi se sviđa. Ja hoću ovakav auto. Wow, vidite kako je star. I, dragi moji, vidjeli ste me malo pre s Markom u džipu, a nisam vam rekla da je sad novi dan, da je juče bilo krštenje, da ste taj video ili već vidjeli ili ćete tek da gledate, da je prelepo bilo. Jutro smo također se vratili da se pozdravimo sa bebom, s manjim pomovima. I opet smo ovdje, zdravo! Jagnjetinu, najbolju na svijetu. Što je slađa, mama, Anđela, Brana, Marko. Ono se je stiglo. I mama. Ovo je dobro. Anđela. Odlično. Meni se Joe, moja sestra, bila sa njim kako se mi bilo malo. I nađe što je bilo? E, znaš šta će da uzmemo? A ne, neću da ništa uzmem. Bilo da nisam nešto da uzmem. Pa evo Marko priča, žali se zato što mu neki projektili leta ovdje po auto. Od strane Anđela. Molim! Ona baci meni, ja bacim njoj, to pogodi Marka. I ona bacila tebi prvo, sad neću da kažem da... Ona je tebi dala, ali truk me, vi kse te tro sere, ta džiže pat plas. Ma snimat! Na srpskom, na srpskom. Na srpskom. Snimat, A je, nemoj to da pijem, šajde gasi, dosta. I neđe, ko je na kraju povređen? Ja. Tu se je čela. Da vidimo čelo. Pa ne vidi se o čmi. Hajde, čao. Šta ti imaš da kažeš? Pasoše ljudi. Bez komentara, ja sam bez komentara, nisam bila prisutna kad se to dešavalo. Ja sam bila ispred i smijela sam se. Ej, ćemo nešto vlogujemo. Da. Gdje smo? U BG-u. U BG-u. Ljudi, ja ne znam kada smo se mi poslednji put javili, znači kamera nema više mesta, ne znam da li smo išta snimale danas uopšte. Uglavnom, došli smo posle kuće, Anđelu smo direkt u grad ostavili, ona je izašla. A mi smo otišli kod tete da se presvučemo, obučemo, ponesemo stvari i došli u Beograd i upravo bili na splavu sa Nemanjom i Jelenom koji su Markovi, pa neka malo dalja familija ili nešto u tom fazonu. Mnogo, mnogo su dobri, upoznaćete ih sigurno i sad imamo da spavamo kod njih i ujutro se vraćamo
za Požarevac, zato što idemo kod babagoce na ručak i idemo da uživamo malo, da posetimo svu porodicu. Jesmo na kratko došli, ali baš nam je top, je li tako Marko? Kratko slatko. Kratko slatko. Iznenađenje! Došla sam da vidim moju sestru i moju majku. Gde mi kesa? Ja, iznenađenje, mene iznenadila. Al mene baš... Dešk, Gordana. Ćao, baba! Ajde, čao! Volimo te! Ajde! I pogodite s kim sam danas bila na piću! Moja Ana najbolje, moram... Juče od babagoce dalje vam ništa nismo snimali, posle smo išli kod Slađe i Marka u Carevac. Bili smo malo kod njih, tamo smo se zapričali toliko da ništa više nismo snimali, onda smo došli kući kod tete i pričali do pola noći, bukvalno umirali od smeha malo, terapija, bilo nam je super. I evo kao što ste videli malo pre, ja sam išla na piće sa Anom, mama išla kod frizera. Da, vidite kako je lepo. To nam je jađa. Mnogo ti je lepa kosa. Ali sam ga htjela, rekla sam da mi napravi više... Lokrenica. A stepenasto malo još. E da, jeste, evo vidimo, imaš već kraći. Malo da mi pravi... Da, dobro. Tako, sad idemo na ručak i čujemo se posle. Mama odlazi, ranije danas ima avion zato što rađu. Mama, nećemo dugo da vidimo dva dana. Ćao, mama. Ćao. Srećan put. Hvala. I bio je red. Marko, Lale, Anđela, Osna, Girus. A Veku i Mlađan čekaju ispred. Oni neće sada jedu. Pa idemo na piće. Stiglo nam je piće. Mlađane, javi se. Hello. Jesi li živ? Mhm. Mrtvi smo. Ja sam sad spakovala torbu. Došli smo iz grada sa pića, Anđela je ostala sa njenim društvom, otišla negde drugde. Mi smo sad došli, mene ubija stomak koliko me boli. Katastrofa, moram sad da nađem ovde neki tetin lik. Došli smo da ja spakujem stvari i idemo da spavamo kod Marka u selu, u Carevcu. Tako da ću vam sutra snimiti malo tamo, pošto nismo prošli put. I... That's all. See you tomorrow. Bye bye. Hello! I nisam vam danas ništa snimala, jako sam... Malo smo vam utanjile sa vlogom, da što imamo puno obavezi, kao obilazimo ljudi, sve jedno te baš isto. Sinoć sam vam rekla da ću vam snimati, ali nisam stigla ništa danas, tako da evo nas trenutno kod Slađe kući u Carevcu. I... To je kod Požarevca. Tako je, Anđela radi ovde nešto na YouTube, postavljam vam video. Ja ću sada da se šminkam i koristim kameru od kompjutera kao ogledalce. Marko dremka, pokušamo da ga probudimo, da odemo do velikog gradišta, do grada, malo na piće, svo četvoro zajedno. I posle se pakujemo, sutra već idemo. Jako, jako brzo je prošla ova nedelja, je li tako, Anđela? Potpuno tako. Ne, iskreno, samo dok smo obišli samo najbližu porodicu i prijatelje, nama je ovako prošlo, ali dobro, to je najbitnije.
Evo nas u velikom grlu. Uspavana lepotica je ustala. Mahni, uspavana lepotica. E, ćao. Slatka. Čekajte malo da se doteram. Da, evo, imamo koktele, pa Anđela, palačinke su oni uzeli, ja na režimu. Sad ću dozvati jednu slađenu palačinku. Ja pijem ovaj, kako se zove ovo, Kosmopolitan, Marko je uzeo ovaj Sex on the Beach, uzeo je i sok i palačinke, stvarno svaka čast. Nikakav režim za Marka. Baš njemu treba da jede malo više. Evo da vidite malo i mene. Sredila sam se umeđu vremena našminkala. I onda mi je poslednje veče. Sutra idemo. Prepali smo se, mislili smo da je pacovano jež. Gde si ježu? To će vidjeti kako mu oči, kako lep. Gledaj mu oči. Gledaj mu oči. Smeta mu svetlo, pusti ga, neka ide. Jaš ti meden. Jo, kako je slada. Duša mala. Rekao gle koki bacom. Prepazu se. On kad se raši, vidi ga. O, bubica. Baš brzo idu ježevi. Znači, šetamo, završili smo s picom. Na Srebrnom jezeru smo. Tako je, rekla smo. Idemo sad kući, na me ruku. A slađi mene malo da snimiš kako mi šetamo. Zgodnice. Zgodnice, sad kažemo svi na dijetu kad odemo u Francusku. Idemo sad kući da se spakujemo i da legnemo da spavamo. I sutra idemo. I evo nas, naš poslednji dan, danas imamo let. Nisam stavila Carmen, ali nema veze. Pakujemo se. Ja sam tu evo stavila moju, sad ćemo još da stavimo i drugi. Vidite ovaj mac. Vidite mac. Mac. Juj, ja za malo i plašim mačaka. Baš su slatki. Inače, ne znam da sam vam snimila u toku vloga, ali naravno da sam se i ja sa svojim prijateljima nekim videla, s nekim nisam stigla, jer su u Beogradu. Ali, eto, bilo je kratko, pokušali smo da obiđemo sve. Alergija me uhvatila. Joj, užas, užas. Ja čekam da stignem u Francusku da popijem neki lek. Idemo sad kod tetke da popijemo kafu, da se pozdravimo i krećemo za Beograd. Tamo ostavljamo auto koji smo iznajmili i imamo let. Tako da smo popodne već ne maco. Jo, mačka mi dira. Ja ne znam zašto se plaši mačaka. Šta je ovo? Ja se stvarno plašim mačaka, to mi je od kad sam mala. Mora da me neka mačka napala, 100%. I ljudi moji, upravo smo predali automobil. Odvezu ga je čovek i mislim da ćemo ovdje završiti ovaj naš vlog koji je bio i dugačak, a nadam se i zanimljiv. Također, vidjet ćemo šta smo snimili. Hvala što ste došli do kraja. Tako je. Nadamo se da su živjeli s nama nedelju dana u Srbiji i Bosni. I također ćete vidjeti ili ste već vidjeli video sa krštenja. Jako smo se lepo proveli, brzo su prošli ovih nedelju dana, ali je bilo zanimljivo i lepo, tako da... Videla smo sve koje je trebalo da vidimo, ispoštovale svakog, i društvo, i familiju, i sve što je trebalo, tako da... Ljubim vas puno, like, share, sub, bye bye!